Me uđeš batine. Ma, nemoj da mi pretiš. Kljukaš tu uzbe zezu kad neki. Ma, si čuo? Ma, nemoj da mi pretiš. Tako je s njim tako. Ne. Što? Ne. Ja, ako je smarač. Posi baš smarač, ono znaš, oni smarački svi izbjegavaju družstvo. Sad ću da. I vidjeli su kod jeza. Možemo neko neće živjeti u ovoj stavi.